Postao sam preduzetnik, odlučio sam da pokrenem svoj biznis. Nema tih para nikako. Znači, tražim ih svugde, nikako ih nema, odlučio sam da pokrenem nešto kako bi mi pare dolazile, jer hoću da kupim novi auto, hoću malo da se ponovim, neku odeću da kupim novo i tako to. I šta ću drugo da uradim, kakav ću drugi biznis da pokrenem, nego da pokrenem štand sa limunadama. To je bio svačiji dečji san da otvori, znači, štand na ulici, gdje će on prodavati limunadu. Limunadu lepo napraviš, kupiš limuna, šećera, napraviš u čašu i prodaješ ljudima za duplo više para nego što si napravio. E, upravo danas igramo takvu igricu gdje ćemo mi da kontrolišemo naš štand sa limunadom i gdje ćemo pokušati da se obogatimo. Kao što vidite, nalazimo se u igrici i sada će Krsko da vam objasni sve polako šta se sve ovdje od informacija nalazi. Glavni meni je ovdje, imamo dan 1. Ovdje imamo kakva će biti vremenska prognoza. To je veoma važno jer ako će biti dobro vrijeme, tada će biti dosta ljudi napolju na ulici. Ako bude loše vrijeme, neće biti toliko ljudi i tako dalje, tako dalje. Ovdje gore nam piše informacija koliko imamo limuna, koliko imamo leda, koliko imamo šećera i koliko imamo čaša u kojim ćemo da sipamo limunadu i koliko imamo para. Trenutno imamo svega 30 dolara, što je malo. Hoću više, hoću da se obogatim, a pored toga imamo ovdje popularity. Popularity je logično, kao što možete zaključiti koliko smo popularni. Može to da bude u komšiluku, u skate parku, u predgrađu, u tržnom centru itd. To ćemo da dođemo do toga, naravno ima vremena. Ovdje imamo neke opcije za reklame, statistika itd. Ovo je neko istraživanje koje još ne možemo da pokrenemo pošto smo tek počeli. A ovdje dole se nalaze radnja, limunada, marketing upgrades. U radnje logično kupujemo limun, šećer, malo nereče so, led i šoljice gdje ćemo sipamo tu limunadu, a na ovdje limunadi imamo zapravo recept. Najvažnije od svega jeste recept, jer kako ćemo mi tu limunadu da pravimo. Znači, koliko ćemo staviti limuna, koliko ćemo staviti šećera i koliko ćemo staviti leda po šolji. Trenutno je sve 3-3-3. Da vidimo šta kažu za taste, još se ne zna. Ovdje piše perfect recipe, odnosno perfektan recept, još to nismo otkrili jer moramo da prodajemo. Marketing nije toliko bitan, ni kao ovaj upgrade, to ćemo kasnije, tek kad dobijemo para, ćemo mi krenuti da dobijamo te upgradeove. A sada idemo start day. Znači, kad smo ovo sve odredili, kad smo se pozabavili sa marketingom i sa svime ostalim što ide u ovom meniju, možemo krenuti da prodajemo limunadu. Kao što vidite, ovaj čovjek nije zadovoljan. Zašto nije zadovoljan? Sad bi te ja nogom strefio. Kao što vidite, ovdje imamo, znači, simulaciju. Kako to izgleda kada mi prodajemo limunadu? Evo, ovi su uglavnom svi srećni, što je super. Ovaj nije srećan, ovaj nije srećan, to mi se ne sviđa. Ali većina što su kupili limunadu od nas su srećni, tako da to je dobro. Kao što vidite, nalazimo se na ulici ispred naše garaže. Imamo čak i auto, to je stvarno auto od tate, ali nema veze. I ovo nam je izveštaj. Dan jedan je gotov. 8 dolara smo zaradili, druže. Pa nije ni to zabaciti. Mušterije su srećni sa našom limunadom. Ovdje sada imamo izveštaj koliko njih je bilo srećno, koliko njih baš nije bilo onako i koliko njih je bilo baš ono fuj, kaže limunada je bože. Dobro, da vidimo ovdje nazad i ovdje imamo izveštaj gdje oni kažu šta su kvalitetni recepti. Kao što kaže, limun sa Mountain Your Lemonade, you should not change this value in this place. Znači, savršena količina limuna. Tako da to su pogodili, idemo da završimo dan broj 1 i idemo na dan broj 2 da vidimo šta ćemo da promenimo. Danas će kiša, nemoj mi to druže govoriti, ne volim to ni da vidim. Sve u svemu da vidimo, znači broj limuna kao što vidite je savršen 3. Sada treba da nađemo savršen broj šećera i leda. Tako da idemo da promenimo broj šećera, to ćemo staviti recimo 4, a led ćemo ostaviti na 3. Da vidimo da li će to biti savršeno. Idemo OK i moramo da kupimo led. Kao što vidite, led se potrošio, odnosno led se otopio, logično. Idemo kupimo 30 leda, 30 kocki leda, buy. Kupili smo i možemo da krenemo start day. Pada kiša, tako da nevjerojatno će biti puno ljudi na ulicama. Evo ima. Ne, šta? Nema para. Nemo mi to pričat, daj neko, nemoj da budem u minusu, čoveče ljudi. Dobro, evo ovaj sredstva. Onaj čovjek se izgleda požalio, kaže nema dovoljno, nije dovoljno jeftna limunada. Ono, ja ću njega nogom nabit, ne znam ni koliko košta sve u svemu, sad ćemo to da vidimo. Ajde ljudi, dajte još malo kupite, nemojte bez veze da sam napravio limunadu, dobro je, dobro je. I to je to, 5 mušterija, zato što je bila kiša, to se očekivalo. Da kaže, customers are happy with your lemonade, znači mušterije su srećne. Kaže, savršena količina šećera u tvojoj limunadi, ne treba je mijenjati.
Tako da ja sam super srećan za ovo, idemo završimo dan i idemo na dan broj 3. Nadam se da će biti lepo vreme da vidimo, opet kiša. Pa nemo me zezati, znači ja sam u zimu izgleda počeo pravim limunadu što nema nikakve logike, ali šta da radim. Znači sad nam je ponestalo svega, treba kupimo i limuna, baj, treba da kupimo i ajsa, znači moramo led kupovati za svaki dan i moramo da kupimo, čekaj druže, moramo da kupimo još šećera, znači fali nam šećera, kupit ćemo 30 komada, ali da kupimo 8 dolara, može, 8 dolara, kupili smo šećera dovoljno i sada idemo da vidimo šta kaže ovdje, savršen recept, 3 limuna, 4 šećera i ne znamo još koliko leda, tako ćemo prvo stavimo 2 leda, to mi deluje kao ok, i da vidimo, pa jedna šoljica 90 centi. Pa što se žali, ona budala na cenu, dobro je brat cijena, nećemo mi to menjati, 90 centi sasvim kako treba, ne znam da li ste primijetili 90 centi, ali u eurima košta limunada, znači mi u dolarima računamo pare, ali u eurima prodajemo limunadu, što je sasvim u redu, tako preduzetnici rade. I idemo na dan broj 3, da vidimo koliko ćemo imati prodaja danas, molim se, znači pada kiša, vidi ova neće pare da da, pa šta 90 centi ti je mrsko dati, mrš. Kakva stoka, evo ovaj sredstva, evo ovaj, ovaj je dugo sačekao, već znam da mi se prosula čolja, pa je nešto dugo čekao, ne znam što. Vidi, on neće plati, pa s normalan, znate zašto? Znate zašto neće plati? Zato što pada kiša. I ljudima dok pada kiša opada raspoloženje i oni nisu spremni da daju toliko para. Tako da vidimo šta kažu. Količina leda u tvojoj limunadi je savršena. Ok, našli smo savršen recept za ovo mesto. Tako da, kao što vidite, perfect recipe, odnosno savršen recept za našu limunadu. Tako da sad smo na konju ljudi, sad smo na konju. Moram opet da kupimo leda, pošto se logično istrošilo. Imamo još 30 čolji, tako da tu smo dobri. I danas će konačno da bude lep i sunčan dan. Da vidimo da li bi mogli možda podignemo cenu. Nećemo, nećemo još dizati cenu, zato što još nemamo dovoljno kontakte para. Da vidimo za marketing flyer. Ajde, pustit ćemo jedan flyer nek ide da vidimo da li će nam to doneti dodatnih mušterija. Idemo Stars Day da vidimo koliko ćemo, danas imam dobar osjećaj. Danas imam osjećaj da ćemo prodati nešto baš puno limunade. Da vidimo. Srećni su ljudi, dobro, ova je isto srećna. Da vidimo, ova je isto presresna. Znači, dok ima sunca, ljudi su srećni, veseli. I to vam je u životu tako. Ako vam treba neka usluga od nekoga, pitajte ljude kad su oni srećni. Zato što kad su srećni, oni će biti mnogo, da kažemo, veće vjerojatnoće će vam reći da. Šta god da, druže, mogu li 50 eura pozajmiti od tebe? Vidi on sunčan dan, može, evo ti 100 eura će ti dati, kontate, to vam je jedan tip ovako u životu. Dok sam ja ovdje zezo krizu, oni su prodali, ok, savršeno, super, ja sam zadovoljan, koliko imamo love, para, 31 dolar, krenuli smo sa 30, čini mi se, tako da polako, biznis napreduje, morate prvo ići u minus da bi bili u plusu, tako uvijek bilo, tako će i biti. Idemo sada na jedan potez koji je malo bezobrazan, idemo da povećamo cenu limunade na 1 euro. Da vidimo da li ćemo prodavati isto ili, a nadam se da hoćemo, valjda nam neće propasti biznis. Da vidimo, idemo start day, dan broj 5, bit će sunčan dan kao što vidite opet. Da vidimo koliko ćemo prodati limunade, to je to. Ljudi su zadovoljni, kupuju čak i ako je limunada 1 euro. Znači niko se još nije požalio na cijenu zato što je limunada dobra. To je najvažnije od svega. Imamo, što idu pare druže, gledaj ovo, svi kupuju, svi su srećni. To je to, konačno, ova je malo duže čekala, zato što smo punili bokal. Biznis je krenuo da cveta, ljudi moji. Zaradili smo 38 dolara, 10 dolara smo u profitu, to je to, druže, to je to. Danas će da bude veoma toplo vrijeme. Tako da sam odlučio da ću da dignem cenu limunade čak na 1-1. Zato što kupio sam limuna, kupio sam šećera, leda, nisam šolje kupio, nemoj da ne stanem bez šolja, bog te ne ubio. Dobro, imamo sve da vidimo da li će nam proći ova taktika da su limunade skuplje za 10 centi. Vreme je pretoplo, ljudima se izgleda... Šta je ovo druže? Niko limunadu nije došao da pije, nemoj me zezati! Pa šta je ovo, niko limunadu neće da pije! Alo drugovi, pa pretoplo je, vi morate da pijete sad limunadu da se osvežite. Evo, ovaj je srećan, vidiš, to kad je toplo, vidi, ovo je preskup. I ovo je preskup. Nemojte se zezati, ljudi, kome je preskup, oni nek dolazi. Nemoj ni na dola, što nisi poneo pare od kuće. Nema veze, primamo i kartice. Ok, kao što ste vidjeli, nije se isplatila ova taktika da probamo da podignemo cenu, tako da morat ćemo da smanjimo ipak cenu. Došao je dan 10, malo sam preskočio par dana, tačno nisam snimio. Kao što vidite, popularnost nam je skoro 50%, danas će da bude baš topao dan.
Tako da idemo kupimo malo limuna, da se snabdemo limunom, malo leda također, to je to, bye. I imamo 123 dolara. Kako? Zato što sam ispunio jedan achievement, a taj achievement bio da su bili, da je bilo 100% zadovoljenih mušterija u jednom danu. Tako da sad možemo čak i ovdje da odradimo ovo, kupimo jedan flyer i da odradimo jedan upgrade, to jest da uradimo research da dobijemo nove upgrade-ove, logično. To je to, idemo start day da vidimo kako će se naša limunadica prodavati, baš me zanima. Ajmo, molim te, vruće dan, znači svi žele limunadu, znam vas. E, sad ovaj čovjek je ostao bez limunade, pošto kad je došao ja sam pravio novi bokal. Sve u svemu da vidimo, svi su zadovoljni, to mi se sviđa, to mi je dobro. Ima puno ljudi zato što je topao dan, vest mi je popularno skočila, limunada se prodaje kao luda. To mi je drago, pogledajte ovo, znači ide limunada, bože. I u današnjem danu smo zaradili čak 14 dolara, to mi je rekord, to mi je za sad rekord. Tako da, znači, rastemo, idemo ka toj preduzetničkoj sceni. Otključali smo, ljudi moji, neke upgrade-o, ali kao što vidite, ovaj juicer, to je ono za cijeđenje limuna, znate na šta mislim, košta 200 dolara. Dobili smo neki zvučnik koji možemo da kupimo, vjerojatno prizovemo mušterije, košta 150 dolara i ice mašina 100 dolara. Tako da poprilično puno košta. Trenutno smo na 12. danu. A vi, ako želite da Krsko nastavi ovaj serijal i da postanemo najveći prodavac limunade u gradu, obavezno dole udarite like na ovaj video i napišite dole u komentarima hoćemo nastavak ovog serijala kako bih znao da vam se ovo sviđa. To je bilo to, nadam se ste uživali, ako jeste, like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu, tada lep pozdrav i ćao!